Pčelari sa juga kao i cele Srbije moći da preko pogona u Rači plasiraju viškove meda po najpovoljnijim cenama. Savez pčelarskih organizacija Srbije do sada u izgradnju i opremanje pogona uložio 653.000 evra sopstvenih sredstava, a resorno ministarstvo 400.000 evra. Savez je pokrenuo jednu akciju, obratio se svim opštinama u Srbiji da se vidi koja opština želi da da najbolju podršku da naš pogon za plasman meda gradimo baš u toj opštini. 32 opštine su se javile na taj naš poziv, svaka je dala neku ponudu i kao najbolji ponuđač izabrana opština Rača. Danas sa zadovoljstvom mogu da kažem da je Savez do sada izdvojio sopstvenih sredstava 653.000 evra, preko 400.000 evra je dala vlada Srbije preko opštine Rača i sama opština Rača skoro isto toliko kroz novčani i nenovčani kapital. Tako da je dosadašnje ulaganje zaista veliko. Mi ćemo, možemo da se pohvalimo da je danas pogon građevinski u potpunosti završen. Kupljen je jedan deo opreme za oko 150.000 evra. Uskoro nabavljamo opremu za još nekih 160.000-70.000 evra i to će biti dovoljno da negde procenjujemo u februaru mesecu zvanično otvorimo pogon. Konačno smo se približili cilju da poljoprivredni proizvođači samostalno krenu jednu ovakvu akciju, da izdvoje značajna sredstva i da jednostavno stvorimo nešto što nam je neophodno, a to je naravno da bez posrednika možemo da plasiramo med na tržište. Kako je naglasio Živadinović, do kraja godine biće objavljeni uslovi po kojima će med biti otkupljivan i plasiran.